Deca mi, kako održavaš trenje, pošto uvek izgledaš sjajno? Da, hvala ti. Pa treniram stvarno dosta, hranim se zdravo, a i mislim da je stvarno znači to ako ste ceo život u sportu, što ja jesam. Išla sam u sportsku gimnaziju, trenirala sam veslanje još od osnovne škole, tako da mislim da je to za neki početak, jer telo pamti uvek, koliko god da natreniram, a da realno najduža pauza od 7. osnovne do danas mi je mesec dana, da nisam uopšte trenirala. Tako da, eto, ništa, treninzi, 4 puta nedeljno treniram u Sky Wellness teretani i od skoro sam počela da se hranim zdravo, ne jedem pekare, svu tu brzu hranu, slatkiše onako ponekad, naravno da se častim i da pojedem ponekad i burek i to, ali se stvarno trudim da izbegam. A reci mi, kako uspeš da izbalansiraš posao, trening, jel uspevaš to da uradiš? Kada nemam snimanja, onda uspevam, zato što obično su mi probe u pozorištu preko dana i onda uveč odem na trening, što mi je super, jer mi treninzi traju otprilike 2 sata i sauna postaš 15 minuta, to mi je taman to. A kada, kao na primjer sada, pošto spremam, da, 3 predstave, onda radim neke kružne treninge koje traju bukvalno 35 minuta, 40, istrčim još možda pola sata na traci, 6 km za pola sata i to mi je to. Da li možeš da prokomentarišiš to što se često sada čuje da ste se ti Vuk pomerili, je li to tačno? Trenutno spremam 3 predstave, premijere me sve očekuju u martu i mislim da će publika uživati. Dobro, hvala lepo.